Prelazimo dame i gospodo na utvrđivanje. Prva tačka dnevnog reda je odluka o rebalansu budžeta autonomne pokrajine Vojvodine za ovu godinu, koji je zbog izmena zakona o nadležnostima pokrajine smanjen za 8%. Rebalans budžeta pokazuje da Republika nije realizovala svoje obaveze prema pokrajini u iznosu od nešto preko 6 milijardi dinara. Unutar onoga što je naša ušteda, mi smo preko 2 milijarde opredelili za dalje vlaganje u infrastrukturu, u programe zapošljavanja, u programe razvoja. Dakle, i u ovako teškim okolnostima uštedili smo zaista izuzetno značajna sredstva. I ono što je posebno važno jeste da smo od 1. novembra u situaciji da smo smanjili za više od 10% administraciju. To nije uradio ni jedan nivo odgovornosti u ovoj zemlji i to jeste primer za sve ostale, jer je hroničan problem u Srbiji. Problem visokog stepena javne potrošnje, velike administracije, mi smo taj problem u velikoj meri u ovom trenutku i rešili. Sredstva koja su bila opredeljena za finansiranje određenih nadležnosti pokrajine raspodeljena su na druge budžetske stavke. Mi smo sad rebalansom budžeta predložili da se 2,1 milijarde preraspodeli i to na sledeći način. 1,6 milijarde ide Fondu za kapitalno ulaganje, 100 miliona za podsticaj zapošljavanja, zatim 139 miliona za poljoprivredu, zatim i preraspodelom i uštedama 259 miliona da ide za poboljšanje uslova lečenja, 80 miliona formirani smo fond za olakšanje učešća, odnosno za predfinansiranje i sufinansiranje projekata za evropske fondove. Smanjenje budžeta za više od 6 milijardi dinara najviše će se osetiti u domenu kapitalnih investicija i socijalnih pitanja.